Zvuči nova alter pop rock grupa iz Novog Sada. Njihov frontman, inače je učitelj po struci, možda ga znate u toj ulozi, Slobodan Vuletić, naš je gost. Slobodan, je dobrodošao. Bolje snašao. Juče, evo, sveže, izašao spot za pesmu Senke. Malo smo sad ukrali ovaj minut, nemoj nam zameriti, još ćemo mi imati priliku da vidimo dok razgovaramo, svakako je čujemo. Vi ste negde rekli da smatrate da je ovo izašlo malo iz vaših fazona, sad po mom mišljenju to i dalje nekako liči na vas. Pošto smo slušali prethodno sinu gostova kada je bila nova pesma Ledeno. E sad, ovo jeste malo ljubavnije, kako ste vi zadovoljni, šta kažu kritičari? Pa još uvek nismo čuli, da kažem, neki glas kritike, ali ovo je... Ali ono rodbina, prijatelji. Pa ne, pa, mislim, da kažem, oni su ono malo i subjektivni, tako da ovo, to je naravno uvek ono... Ne... Da, njima je sve lepo. Podrška ovo, na prvom mestu, ali meni je interesantno, ja juče smo imali ove, da kažem, neku objavu i ove, imamo negde oko, da kažem, 1000 nekih pregleda. Za jedan dan? Pa da, mislim, ove, jutros kad se gleda, bilo je isto dosta. Tako da ove, mislim da pesma onako je malo, kažem, drugačija od onih koje smo do sada objavljivali, jer mi imamo i nove neke pesme koje nismo snimili. Tako da ovo je neki mali iskorak ka tome, ove, kako bi se rekla, ona nova. Jer ove, nas publika zna od ranije, mi smo svirali već i imali smo neke televizijske gostovanje i nastupe, Studio M. Tako da ovo, ono što je sad vidljivo na YouTube-u, to je, da kažem, nešto što je onako ostalo. Još uvijek nemamo prvi album. To je veliki problem za nas, ali... Što ovaj... te znači sada imati album? Nije to baš kao nekad? Pa da, to je isto interesantna priča. Ovaj, čak i veliki svjetski bendovi su sad već ono, u nekom, da kažem, problemu, jer YouTube ovaj, daje različite mogućnosti da se ta pesma brzo proširi, da se ovaj, da brzo dođe do publike i onda nekako ovaj, publika se zasiti, jer ja razmišljam sad pre neke pojave interneta, ljudi su vjerojatno morali da kupuju ploče, da idu na nastupe, da plaćaju karte. I tu je imalo smisla kupiti albuma danas, pesma po pesma. Tako da u tom nekom, u toj nekoj konfuziji, ove, mi smo zapravo se odlučili da plasiramo pesmu po pesmu i da promovišemo ove, svaki single, a nadam se da će to jednom prilikom biti na nekom malom ove, nekom izdanju, čisto onako da se uobliči, da se zabeleži, da bude dostupno fizički na jednom mjestu. Da, to je svakako lepo i zbog vas i zbog onih koji vas jako vole. Gde možemo besplatno preuzeti ovu pesmu, spot? Pa mi smo, ovaj, imamo naravno naš SoundCloud kanal, imamo na YouTube-u, tako da sa SoundCloud-a može da se skine ovaj, besplatno kompozicija, ovaj, može, znači, preko Google lepo da se ukuca nova Senke, tako da bacit ćemo nekoliko linkova, ovaj, koje zainteresa može da skinete i spot. Tako da, ovaj, uglavnom, ovaj, preko Google-a i preko interneta može da se lako dođe za nas. Sve se može naći. Na Facebooku također. Tako sam i ja saznala za vas. Slobodane, ko vas voli? Ko vas sluša? Ko su ti ljudi da znaš da jedva čekaju novu pesmu iz firma? Pa to su ljudi različitog profila, da kažemo. Ovaj. Uglavnom, to su ljudi učitelji. Po meni. to pod broj jedan, ali i učenici, da ne zaboravim. Odlično. I roditelji. Jel postoji ta zaista jaka... Pa da, ja radim evo, u školi i ovaj, mogu da vam kažem, eto, srećom, stari učenici, osmaci i mlađi, ono, javljaju mi se da su čuli pesmu, da su videli spot. I to mi je onako baš drago, zato što vidim da imam i neki uticaj, a samim tim i odgovornost, jer ipak ovaj, ta muzika treba da bude kvalitetna. Što se tiče publike, ja mislim da su to ljudi koji ovaj, pre svega vole, da kažem, eto, lepe pesme koje imaju sluh ovaj, za nas. I uvek se nađe, gde god da gostimo u nekom mjestu, nađe se dva, tri, ne znam, nova čoveka koji, eto, poznaju neke pesme, prilaze nam. To je ono što prije. Vi ste sad zaređili nekoliko singlova, malo pre si to rekao, bio si gostima kada ste izbacili Ledeno. Gde mi to možemo uživo da čujemo? Pa, trenutno smo aktivni u Beogradu, znači učestvujemo na dva festivala. Učestvujemo na prvom video festivalu koji organizuje RTS, to je Bunt Rock Masters festival. Uradili smo, znači, jednu lepu emisiju i prilog, to treba da bude emitovano, tu smo ušli u neko četvrtfinale. Ovo, što se tiče još drugog festivala, Belgrade Demo Fest Live, tu nastupamo 16. aprila, odnosno 16. maja, tako da to nas čeka. Znači, kao demo band ste prepoznati, očigledno, na tim festivalima, eto, već prolazite u dalje krugove. Jesmo, imamo neke uspehe, ono, prvo, drugo, treće mesto, to nas nekako zakači. Možemo li za kraj da definišemo šta vam je taj alter pop rock, otkud taj naziv? Kakav je to žanr? Pa, alternativno, to znači da, eto, krenuli smo tim putem, a inače, ta konstrukcija je čuvenog Baneta Lopnera, pa smo se mi iskoristili tom konstrukcijom. To morate pitati njega, ipak je on kompetentniji od nas da definiše sve to, ali nama je to leglo i prije nam, tako da se koristimo tom definicijom pop, zato što namenjamo publici, pesme su ono, da kažem, pevljive, tako da mislim da je to neka onako... A ipak kažu, znači, niste komercijala, ostajete u alternativi. Pa ostajemo za sada, igram prilika, vidit ćemo kasnije kako će se desiti.
ajde što god želite, bilo ovo ili ono, nek vam je put kakav zamišljate. Hvala na gostovanju, srećno. Hvala vam na podršci i na ovoj premijeri. Uvek za nove vredne ljude koji rade, posebno muzičare.